Srpska napredna stranka je velika, najveća stranka u zemlji. Srpska napredna stranka je otvorena za nove ljude. Srpska napredna stranka je počela od jednog čoveka, danas imamo 320.000 članova za veoma kratko vreme. Preuzeli smo odgovornost u najozbiljnijem smislu te reči za sve što se i dobro i loše baš dešava u Srbiji u ovom trenutku. U Pirotu smo na pragu da napravimo jedan dobar, ozbiljan odbor koji će činiti i voditi ozbiljni ljudi. Spremni smo da napravimo stranku koja će da predstavlja pravu opoziciju u Pirotu. Mislim da je problem u Pirotu taj što aktualna vlast nema opoziciju, a konačno će udruženo da ima i morat će da se dokazuje na pravi način ukoliko misli da sačuva svoje postojeće pozicije u vlasti. Mi smo stranka koja, čiji osnovni zadatak borba protiv korupcije, borba protiv korupcije u ovom trenutku vidimo jedino moguće rešenje za napredak Srbije. Bez borbe protiv korupcije nema dolaska stranih investicija. Situacija finansijska u državi je jako teška, svi su toga svesni, a bez stranih direktnih investicija mi Srbije neće moći da pokrenemo. Zbog toga je značaj ovoga što radimo trenutno veoma veliki.